E tchau, ljudi, došli moj vlog, prvi prvi vlog, ja sam Leo i Rob, upravo idemo od jebote šta je ovde, bili smo kod novog Tanuša, nismo mogli da snimamo, a to sam zaboravio, i evo, bih vam snimao novi. Da, dobro, za da ti kažem. Da. I pecaj. I ljudi moji, vraćamo se, sve smo tu radili, malo smo trčali, dobijemo kondiciju. Da. Jel, mi smo ni za kurac, zbog kondicije. Idemo kući. Kažu, ne. Sutra. Ili, jebem ti, ja ne mogu da se papim više. Sutra ili preko sutra, evo pa idemo tamo do Novog Tamiša, gde je kupalište, tamo je jako dobro, lepo, sunce, gdje? Kida, crkva, tamo, ja, Rob, ovde, ljudi moji, gde su kurve, tamo su pičke, tamo kurčine, tamo dupe, a? I ljudi moji, došli smo, skoro u selo smo ušli. Kad doćete pecanje, tu vam je najozina najbolje mesto za pecanje. Tako, Rob? Jeste. Sve, pokaži kaj šarame sve ima. Ovake. Kako? Ovake. O, koliko još? Ovake. Brate. I ovake. Ja sam tako uvatio jedno. Uvatio si mi ga ti. I ti si mene. Koliko si ga uvatio? Šest. Šest puta si ga uvatio? Da. Jebote, si ti žestok. Jesam. Ljudi moji, ako se pitate zašto imamo jakne, to je da se ti na ovo isto... Jaži. Da. I da dobijemo kondicije. Trčali smo kolo u daci, znate šta? Aj, sve više i više crkva se vidi. Vidite, kao što sam rekao, sutra ili preko sutra, idemo da vidite kako ima, vidimo, bit će dosta vlogova, očekujte, bit će vlog, pa bit će neki challenge, što je Lajan polomio ruku pa ne može ništa, on misli kod je polomio glavu, on bukvalno ne izađe napolje, i zato je tu, moj friends. Ljudi moji, evo je, evo ga, voda, i ljudi moji, sad će stari, ne stari dede, nego stari Tamiš, sad će još malo, stignemo do starog. 50 koraka. Ljudi moji, tamo je odmah fudbalski teren. Tamo skroz, bit će vlog isto na futbolskom terenu, da i opet Rob. Ljudi moji, kako vam se sviđa ovo? Lep vazduh. Evo, tamo selo. Evo, sad ćemo da stignemo. Evo vidite ovo, milina, ako uđem ovdje teško meni, ima pčela, zolja, ima zmija, što god hoćete. Brate, vrućina je, možeš jaje da ispječaš ovdje. U vas. Meso pečeš na vazduh. Rabi je pronašao sebi, ono dva dela, pronašao sebi jednu kurčinu. Tvoje usta. Tvoje. A u stvari nemaš pisku ti. Pa nemaš pisku. Pa ja imam. Pa ti imaš, znamo mi svi da ti imaš. Evo. Je crkva. Ja sam crkva. Ljudi.
Evo ga tamo, tamiš, nema li tamiš, stari tamiš. To je skroz, skroz do tamo. Evo vidite. Tamo je... Torzan. Grobi. Torzan. Bolje Torzan. Ako ne znate ko je Torzan, imate link u deskripciji. Sami se malo. Sami ste tamo. Ima pesme I ljudi, evo ga, odavde mislim da se lepše vidi. Evo, upravo stižemo. Trafno. Kako u crgu stižemo u selo. Evo, vidite. Isto ti se vata. Tamo je tamiš. Ovde je isto, ali ovde ako uđete više ne izađete. Jako dobro. Ma ne, to ima zmija koliko nećete. Hvala se koliko hoćete ima zmija. I evo ga. I ovdje ima... U brate, što je toplo. I ovdje ima, ovdje trske ima zmija i zmije. Ovdje ima anakonda. Da, hvala. Da. I evo smo ljudi, a? Šta? A ovako se lepo vidi. I evo smo ljudi. Ulazimo. Oh shit, so, kako je vrućina. O, brate, kidaj. Ne upasno. Ulazimo u selo. Jako je toplo. Još te treći put kažem. Imam i malo novu klupu. Imam malo. Right. Odmaramo koske. Ljudi moji. Evo baš, sad sedimo. Jesmo pola mrtvi. Yes. O, brate! Ima nas. Ima nas, ljudi. Stigli. Jesmo stigli kući. Imamo još. O, do kuće imamo još. Oko 200-300 km. Da. Oko 500.000 km stigli kući. Stavljamo se ovo drugi čašak ko će tamo. Ali... Uff... Ubija. Idemo odavde, na mali put. Da, auto, ostura, ide. Evo ljudi, sjeli smo i ovde. Što je jako toplo. Evo. Jero. Pa. Idemo dalje, evo govno. I juče smo bili na izlet, to je šetnju tako u Hanasicom. Tako. Jeste. Bili smo, na taj klip što ćemo da idemo, ićemo u bunker. I sad do kuće nećemo ništa. I... Robu je dosadno, sluša pesme. Ah, nije tako toplo, tako smo... Ledovine. Ledovine. Evo naš kuće uzlazimo. Ušli smo unutra. Vidite kako izgleda kod mene u sobu. Vidite, a? Evo, gde ćeš tamo? Idemo vamo. Ovdje. Evo su rode. Vidite, ovdje, ako vam se sviđa ovaj klip, ovaj vlog, ostavite like, komentar i subscribe, kako bi vidjeli još zanimljivih vlogova. Uff, konačno, još malo. Pa kući. Ajde, brže malo. Spor je ko? Puž. Evo ga, stana ovde. I ljudi moji. Još malo. Pa, idem, stišemo